sad da vam kažem, mi smo možda pre jedno 30-40 godina tek izašli iz goblena. Vi ih srećete po suvenirnicama na ulici, u vidu različitih kišobrana, torbi, slično. Ja na platnu vide ovako, belo platno, a dole piše krava, travu, pase. Ja pitam ovoga, gde je krava? Otišla, a gde je trava? Pojela je krava i otišla. Pa kako bre? Pa ne može. Ili, na primjer, belo platno, dve crte ovako, dva drveta. Šta je to kad je ljubav? Koja je ljubav? Dva drveta ovako. Slađo, sve se izopačilo, kunem ti se. Da je neko svojevremeno slikarima, velikanima, od kojih je većina za života bila siromašna i mučila se na ovom svetu, rekao da će svetska najveća atrakcija u 2019. godini biti poseta muzejima i galerijama, mnogi od njih ne bi verovali, neki bi se zasmejali, ali sasvim sigurno većina bi bila ponosna zbog priznanja koje dođe posle samo nekoliko vekova. To je ogromno zaveštanje za čovečanstvo, ali i pojedinca, jer o njima se tek kreće da se govori, dok o njihovim vršnjacima vreme pogubi sve niti između potomaka i predaka u običnim porodicama, recimo za period od pre 500 godina. U top 10 slika svih vremena ušle su one nastale otprilike tada. Znači, prema godišnjem pregledu svetskih atrakcija, muzeje i galerije je pretprošle godine, pazite sad, posetilo 75,6 miliona ljudi. Najluđa od vesti je na ivici realnog. Doktori u Montrealu prepisuju posete muzejima kao lek za bolesti. Ove godine stvari stoje ovako. 80 miliona ljudi posetilo je najveće i najatraktivnije muzeje i galerije koji se nalaze u Parizu, Londonu, Rimu, Firenci, Moskvi, Amsterdamu. Za Beograd i Kragujevac nemamo statistiku, ali imamo priču. Zanima nas život jedne slike ili serije slika i kuda i kako se u Srbiji kreće oslikano platno posle otvaranja izložbe. Interesuje nas koliko je trnovit put ljudi u Kragujevcu koji krenu da otvaraju galerije, da li se to isplati, može li se živjeti od slika. Srećom, na ovu temu imamo prave sagovornike. Da li vredi baktati se sa umetnošću? Darko Gavrilović, poznati kragujevački slikar, još poznatiji kao čovek koji je 1994. godine usred sankcija, restrikcija struje i u prodavnicama ama baš ničega, otvorio galeriju Art u holu, pa naravno da danas ne postoji, bioskopa Pionir. 25 godina je u izlagačkoj delatnosti, realizovao je preko 100 projekata sa gradom, poklonio u dobrotvorne svrhe, slika, ne zna se broj. Besplatna dečija školica crtanja u galeriji Art poslednja je u nizu zamisli. Katarina Babić, istoričarka umetnosti. Ona 14 godina organizuje izložbe i ima čast da oprema legat Koke Jankovića. I evo ga na kraju, legenda grada Kragujevca, Milivoje Tasić-Make. 50 godina slika. Bogato životno, umetničko, bohemsko iskustvo svakodnevno održava u gradskim institucijama, Balkanu, Staroj Srbiji, Lađi Francuskoj. Rasto je pored Gidre Ljube Tadića, Mije Aleksića, bio prijatelj Pavlu Vujsiću, ljudi podajući leksikon grada Kragujevca, grad mu je 1993. dodelio oktobarsku nagradu. Pamti izložbu 1976. godine u Beogradu u Skadarli, ali najviše je ponosa na dva portreta, Ljube Tadića i svoje ćerke Jelene. Naslikao je slika ne zna broj. U Balkanu peva, opušta se, druži se, najviše sa Vladom Subotićem, ali inače svi ga znaju. Iako je kojim slučajem u Suparničkoj kafani, u Balkanu je prisutan sve vreme njegov mural. Kragujevac, naslikan 1959. godine. Potpis enoga na vrhu, jednom su ga obrisali, pa se zato ozvaničio Make da ne može lako da se dohvati ovaj put. Da ne dužim, pričat će oni.
To je tako bila jedna neplanirana avantura. 94. godine sam pozvan od prijatelja koji je radio na moru i ostao je da čuva hotel u nekom zimskom periodu. Zamolio me da mu donesem garderobu i da provedem neko vreme na skijatosu kod njega. Pošto svake godine jedno ostrvo u Grčkoj bio hit, gde sve svetske poznate face dolaze na to određeno ostrvo, te godine je bio Skiatos hit u svetu, gde sam, ne znam, video mnoge poznate svetske zvezde, Madonna, Simon Le Bon, pokojni pevačine Xesa, da ne nabrajam. I sad vi kao neki student koji nema puno novca odete na tako neko mesto sa 23-24 godine, vi naravno prvo što gledate kako ćete da tu ostanete što duže i da se naravno što bolje provedete. Imao sam sreće da je na Skijatosu postojala neka mala knjižara gde sam ja našao nekih papirića, nekih kreda, nekih tempera i ja sam, boga mi, svako popodne izlazio na taj glavni trg gde sam crtkao kućice one bele, plavi prozori, cvećanca i tako dalje, naravno nije to ništa značajno umetnički, ali je dovoljno slatko bilo da ja za tih nekih desetak dana koliko sam proveo na Skijatosu zaradim dovoljno novca da u povratku svratim u Solun. Naravno, znao sam da postoji slikarska radnja gde sam doneo materijala slikarskog za mene i mog oca za možda budućih 10-15 godina slikanja. Kad sam došao kući, otac mi je naravno rekao, pa šta će ti to toliko, imamo i suviše, vidi kako ćeš to nekako da prodaš i tako dalje. Znao sam da je bioskop Pionir prazan, imao sam naravno sreće, zato što u tom trenutku čuveni Cicko, direktor Šumadija filma, bio na vlasti ili direktor, otišao sam onako kao neki golobradi momak kod njega i izneo sam mu neku svoju ideju i viziju da tu u holu bioskopa Pionir može da se napravi jedna lepa galerija, jedna lepa priča. Kažem, odmah sam imao razumevanja od Cicka koji je rekao, sine, idi tamo, radi, nemoj ništa da mi pregrađuješ i bori se. I tako je bilo. Evo, borba i rad od tada. Otkrio me profesor isto u školi. Ja sam se zaljubio, bio sam i talentovan i za sport, i bavio sam se boksom, i bavio sam se fudbalom, ali voleo sam slikarstvo, tu sam bio neka, što kažu, meka hrišćanska duša. Tu sam imao dušu za to, emotivac sam mnogo, ja sam veliki emotivac, to sumnjam da može neko da stane pored mene. Najveće interesovanje kod kragujevačke publike pobuđuju izložbe poput Nedeljka Gvozdenovića, poput Milene Pavlović-Barili, Paja Jovanovića, to su sve izložbe koje je Spomen park ove godine, 2019. organizovao. I zapravo to kulturno nasleđe doprinosi osjećanju razvitka tog nacionalnog identiteta i mislim da pre svega te izložbe kapitalne iz istorije srpske umetnosti pobuđuju najveću pažnju. Ja slikam od 12 sati noću do 11-12 prepodne, to je 52 godine. Ceo život sam se posvetio. Ali vidite, oni kažu, pa nema brado, pa ovo, pa ja ko dete bio sam mnogo sirotanović, ja volim da se obučem. A oni ne mogu da me snime, jer ne mogu da se obuku, ne znaju. Imaju para, ali ne znaju dušu. Ti ga pljuješ, on misli da pada kiša, pa nije to to. Za umetnost je uvek teško vreme, jer opet ponavljam, rođenjem u porodici umetnika, ja znam kako je moj otac, ajde da kažem, teško prolazio živeći od umetnosti, ali kad prođe neko vreme, pa kad se malo slegnu utisci, vi onda kažete, pa i nije bilo tako loše. To su bila neka ekstremna vremena, jer ipak smo imali jedan građanski rat, imali smo jednu hiperinflaciju, rekordnu na svetskom nivou.
u tom nekom mulju vi sad otvarate jednu galeriju i planirate da od toga živite, a da budem iskren, bio sam sputavan čak i od strane svog oca koji je bio umetnik. Mija nije volio decu. Ja sam bio mali. Čim si mali dečko, slinav si sam, ne vredi. I Mija nije volio malu decu. Ja pobegnem kod Ljube. A Ljuba kaže, nemoj Mio da ga dira. On mali, vidiš. Voleli me, ne mogu. Evo, ja se potresam kad pričam o njima. Tako da u tom periodu nismo imali nekih velikih mogućnosti u gradu da, ne znam, priuštimo kao što sada imamo mega markete, tržne centre. Jednostavno, slika je u tom trenutku bila kao nešto najvrednije i najznačajnije što je neko nekome mogao ili da pokloni ili sebi da priušti. I recimo u tom nekom periodu bila je kultura naroda da on slike vrlo rado poklanja za svadbu. Kako, pa bio San Remo, Kragujevac je za mene bio najljepši grad, za mene. Kunevam se, bile su i granke svuda. Matineja, raj, voleli se ljudi. Ovo niko nikog ne voli, Bog me ubio, ja ne znam šta je, ovo se izopačilo. Ne znam šta je. Ljubomora, jer svako voli, ja znam, kad vidim da se čovjek obuče lepo, pa pogledaš, a ne onaj za rozan kofitilj u lampu, gde je njega da gleda. Ne znaju da se obuku, to je problem jedan. Mislim da je najdostupnije slikarstvo zapravo i likovna umetnost najdostupnija tom širem krugu publike i zapravo njih možete naći i u njihovim domovima, u firmama, u galerijama i muzejima naravno. Tako da možda odatle potiče to veliko interesovanje publike za likovnu umetnost. Ima Tizian, Rembrandt, Van Gogh, Michelangelo Buonarroti, Sisley, Degas, Utrillo, Velázquez. Leonardo je renesansni slikar, bio i fizičar, i matematičar, i hemičar. Pa to su bili Božja deca, bogovi. Oni su neprevaziđeni dušo. Svaki je jak u svom periodu. Kao što je naš Paja Jovanović, on je realistički slikar. Paja Jovanović, Uroš Predić i Đorđe Krstić. U to vreme, znate što su bili veliki? Nije bilo fotografskih aparata. Gde je ljubi portret koji ste naslikali? Pa, ja sam lično to ljubi, ljubi ovaj, na izložbi. Pitao on mene koliko košta, rekao ne košta ništa. Ja to njemu poklonim, ali ukrađen je. Mersad u Berberu ukradu tri slike i ljubim portret. To da upišeš obavezno. Pa nisu ti lopovi mutavi. Ajde što ukrali Mersada Berbera, što ukrali mene, Ljubu Tadić, ajde. Znači, osjetili da si veliki. To su lopovi provejani. Čemu služe ove četkice posebnih dimenzija? Iz čega se pravi? To je flah četka sintetičke dlake, služi za slikanje akrilikom, jer je dlaka meka i ne pravi riseve kao što pravi četkica od prirodne dlake. Kakvi su svi materijali, od čega se sve nađe ove četkice slikarske? Dlaka može da bude prvo prirodnog materijala, od dlaka iz kuninog uveta, veverica i tako dalje, i te četkice su izuzetno skupe. Naravno, kao i sve u svetu, Kinezi prave neke jeftine novce, sintetičke te četkice koje završavaju posao. Evo ovde ima još jedna koja je interesantna, pa deluje ovaj, kao posebno za farbanje nameštaja, u stvari ona je za... To je široka četka koja uglavnom služi za poslikavanje ili naravno za slikanje abstraktnih velikih formata slika, a služi uglavnom za poslikavanje, za taj neki prvi sloj boje.
uzimao sam boje Karbon Zagreb. Aerocelje nisu loše, ali Karbon Zagreb su najgore. Posle 3-4 meseca slika popuca, loš pigment. Onda mi donosili iz Švajcarske, iz Nemačke. Evo sad sam baš radio neke, jednu ikonu jednom mom drugu koji radi u Švajcarskoj. I kaže on meni, ja nisam znao da je on kum mom bratu. Kad mi rekao, ja sam se malo ovago. I kažem, pitam ga, ja šta hoćeš ti? Kaže, ja bih volio, kaže, Svetog Nikolu. Pa dobro, rekao. To je moja slava, ja kažem njemu. I ja sam to uradio sve, izuzev ruke i oči, očivo. Ruke i očivo nisam uradio, a ne može da se suši. I on pita mene, jel imaš, kaže, neke detalje, uljano, pastelju, stravu, Kragovica? Rekao, imam. Šta bi rekao ti volio? Volio bi, kaže, da je Purina stanovo od Purince, od Purinca cela lepenica s kamenim mostom i voleo bi Ćiftinu Ćupriju, jedan detalj sa jezera. Oni plakali ljudi. Ne mogu da veruju to. Savremeno doba i internet, sve te digitalne tehnologije učinile su da mnogo dostupnije slike velikih majstora budu dostupne, da kažemo, širokoj publici, širom sveta, znači ne postoje više ni granice, niti bilo kakva ograničenja, ali široka je i njihova upotreba. Vi ih srećete po suvenirnicama na ulici, u vidu različitih kišobrana, torbi, slično. Bila kultura je cvetala u to vreme. Ovo sada niko ne daje za kulturu žutu banku. Deda i oca se gleda. Slađo, deda i oca se gleda, ne gledam se ja. Ali slušaj, Kragujevac slika niko od mene ne može. To je zakon. Ja sam ga ovekovečio, ne bi znali čaršiju da nije mene. Ja sam presrećan da posle 20 godina Narodni muzej u Beogradu radi, da muzej savremene radi. Mi smo imali privilegiju i sreću da mi imamo u našem muzeju stalnu postavku srpskog slikarstva 20. veka. Jedno od retkih mesta da je, gde narod može da dođe da vidi šta je značajno u 20. veku bilo na likovnoj sceni Srbije. Tu je bio istoričar Pajkić čuveni koji je znao, bio istoričar umetnosti broj 1. Kragujevac je bio bogatiji onda, bilo je slikara, bio i Sveta Mladenović, Butterfly-a. Bili mnogi slikari, bili, ali ljubomora je uvek bila među njima. Naše tržište u umetninama, bar u Kragujevcu, jako slabo i nije baš razrađeno. Mislim da je u Beogradu malo drugačija situacija, na zapadu i u inostranstvu posebno je drugačija potpuno slika što se tog tržišta tiče u umetninama. I mislim da to u velikoj meri zavisi ne od ukusa publike, već od financijskih mogućnosti. Jedino svih kafana ova ima dušu i stara Srbija. A znate gde ja najviše volim da odem? Zelengora je lepa, u Francuskoj lađi. Tu ima tamo Milaško, čuveni orkestar, to je najbolji orkestar u Kragujevcu. Sviraju romanse, stare greške, pesme, to je čudo. A svi su kulturni i pametni ljudi. To je najlepša kafana. Ako hoćete da idete sa vašim suprugom na večeru, idite tamo, nećete da se pokajete. Vrlo je teško narodu objasniti. Šta da vam kažem, mi smo možda pre jedno 30-40 godina tek izašli iz goblena. Znači, do pre 30-40 godina trend je u Srbiji bio goblen. Ko je kupovao? Retko ko je kupovao slike. Kupovali su političari. Nikad neću da povredim nikog, ovoga mi krsta. Mi možemo, ja imam drugare, poprčkamo se malo ovako, ali ja ne mogu da ih mrzim, tu leži zez. Sad je to onako postalo pomodarstvo. Sad vi ako ne odete u Pariz i ne napravite selfie ispred Monalize, kao da niste bili u Luvru. Ja od srca preporučujem manje muzeje i manje galerije koje imaju isto tako značajna
značajna dela. Ja na platnu vide ovako, belo platno, a dole piše krava, travu, pase. A ja pitam ovoga, gde je krava? Otišla, a gde je trava? Pojela je krava i otišla. Pa kako bre? Pa ne može. Ili, na primjer, belo platno, dve crte ovako, dva drveta. Šta je to kad je ljubav? Koja je ljubav? Dva drveta ovako. Slađo, sve se izopačilo, kunem ti se. Te neke, da kažem, moje generacije, pomalo neku godinu mlađe i starije, imaju strah da uđu u galeriju, da pitaju, kao da se ulaz, ne znam, plaća, ne znam koliko ili šta god. Jednostavno, mi hoćemo od te mlade dece da im razbijemo taj strah, da oni kad odu u inostranstvo, prvo što posete da to budu galerije i muzeji. Mi svakako kontinuirano radimo na otklanjanju tog straha kod šire publike. Time što organizujemo izložbe iz umetnika, zapravo pratimo tu savremenu umetničku produkciju, ali takođe i organizujemo izložbe kapitalne u saradnji sa drugim ustanovama kulture gde se prezentuje srpsko kulturno nasleđe. Pre 7-8 godina na jednoj od tih naših likovnih kolonija u Buljaricama, pri u tom primorskom crnogorskom mestu, gde su mi gosti bili profesor Aleksandar Luković Lukijan i Raša Trkulja, nažalost oba dvojica su preminula, značajan srpski umetnik. Ja sam znao od ranije da su oni u sukobu, jer je Raša Trkulja iz crtanja kod profesora Lukovića imao šesticu i onda da bi ja ublažio malo taj neki njihov sukob, ja sam i jednom i drugom rekao da će ovaj drugi da bude i da se ne vraćamo kao svi Srbi u taj neki predkosovski ciklus i da ne možemo da oprostimo i da tako dalje. Naravno, dobio sam potvrdu, nema problema, sve će da bude u redu. Jedno veče, sedeći tako za tim velikim stolom, uz ribu i vino, jedan naš prijatelj, to je vlasnik hotela, isto je znao za taj njihov sukob, samo je ustao i rekao, pitao, je li Rašo, obraćajući se Trkulji, je li Rašo, zašto si ti imao kod profesora šesticu? Raša Trkulja, onako rogobatan, da ga ne opisujem, je ustao i pitao profesora Lukovića, je li profesore, zašto si ti meni dao šesticu? A profesor Lukijan, onako mrtav, hladan, pošto u sebi ima nemačke krvi, bez ikakvog uzbuđenja, samo mu je rekao, pa dao sam ti šest da ne bi pao. Pokojni Šaljić predavao biologiju i zoologiju. Četiri prozora bila otvorena i prolazili štiglici i cajzlani i cvrkutali, a kreca sede u zadnjoj klupi i grico semenki. Ovaj čovjek drži novu lekciju. Gariću, diplomirana bitango, izlazi pred tablom da odgovaraš. Sve znam, gusi profesore, samo ne znam o reču mraku. I to što ne znaš diplomirana bitango, to ću da te pitam. I on priča, kaže, to je rak dugačak 25 cm, živi u čkaljicama. Pa pokaže, hrani se sitnim ribicama i crvićima. Čim izađe na površinu, izbacuje ugljen dioksid, uzima kiselnik i miriše jorgovan. Ovaj kad gudari dnevnikom, evo ti Gariću jedan i ponavlja, zbog rečnog raka. Ja sam opasan. Jao, to je malo složen pojam. Kragujevac ima dušu. Malo ima ljudi, većinom su pomrli na gradskom odmaralištu. Bojem se rađa duša. Ne može da se nauči. Mora da se rodi. Oni bojemi piju. Onaj ne može da bude bojem kad ne pije. Kakav on bojem? Bojemi su pijandure, ja znam to. Slađo, to je druga melodija.
čim je došla nova garnitura i druga Radovana u pizdomate, normalno. Rekli su da si seko slike iz knjiga. Jeste seko sa slike, to je tačno. To su mi amputirali, ali to je tačno. Seko sam slike iz knjiga, slike su za zid, nisu za knjige, jebola. Don't throw.